Ćao ljudi, evo kratke motivacije za danas. Pustite sve izgovore na miru. Ja sam ustala u 5 jutros, učila, vežbala, popila kafu, napravila plan za danas, probudila decu na vreme, pomazila se, poljubila se njima i sada krećemo u školu. Organizujte svoje vreme. Planirajte šta vam je najvažnije unapred i to ćete sigurno i ostvariti. Dajte danas sve od sebe, u svakom smislu, na svakom polju i svim ljudima koji su vam zaista važni. Posvetite se. Dajte i svoj mozak i svoje srce svemu što radite. Unapredite se. Svaki dan dajte više. 1% vaše posvećenosti više na vašem poslu će rezultirati u bar 1% povećanja vaših prihoda. 1% angažovanja više kada je u pitanju 1% angažovanja više kada je u pitanju vaša ishrana, 1% angažovanja više kada je u pitanju vrsta namirnice koje konzumirate, 1% više koraka koje pređete u toku dana. To je ono što čini razliku. To je onaj shift u energiji i svakim danom dajte malo više sebe, malo se više potrudite. Sportskim rečnikom stavite srce na teren i igrajte. I posvećenost i namera i odlučnost će vas odvesti na mesta na koja niste slutili da ćete doći. Da li me pratite? Koliko vam znači sve ovo? Ostavite mi komentar u DM-u, javite mi se. Posvetite se ovome kao što sam se i ja posvetila. Dajte sebi šansu i javite mi, jako bih voljela da osetim vašu energiju i da znam koliko vam ovo znači kako bih mogla još više i još bolje da doprinesem. Sve što znam i umem, sva ova energija koju vam dajem će u programu koji kreće 15. septembra i traje 6 mjeseci biti još veća. Ako vam se sve ovo dopada, zamislite kako bi bilo da ste prikačeni na ovu vrstu energije svaki dan, jedan na jedan, da imate materijale koje sam specijalno za vas napravila, da imate jelovnike, da imate moju podršku, na neki način kao da me imate svaki dan pored sebe. Koliko bi vam to značilo? Ako ste neko kome se dopada ovaj način rada i razmišljanja, ako ste vi neko ko ne želi više da se zajebava u životu, nego želi da promeni ceo svoj život, ako ste neko ko veruje da postoji nešto više, da je moguće smršati, ali ne zna kako i ako vam treba moja podrška i moja pomoć, ne možete sami. Ako imate ozbiljan problem sa kilogramima, probali ste sve poput mene. Ako želite da promenite ne samo svoj fizički izgled, nego vam je dosta da budete žrtva i da budete nezadovoljni i svojim financijama i svojim partnerskim odnosima, time čime se bavite, svojom karijerom, hobijima, zdravljem i tako dalje, na svemu tome ćemo raditi. Ovaj program sadrži mnogo više nego što su bilo koji drugi moji programi do sada sadržali, jer sam ja konačno spremna da dam sve, da dam više. Ja sam napredovala. Ja sam svoju čašu napunila i sada imam još više da dam vama. Kako ja napredujem, tako ćete napredovati i vi. Zamislite samo, sve ono u što sam ja investirala, sve one kurseve na kojima sam bila, sve knjige koje sam pročitala i svo svoje iskustvo dajem vama. Ako ti je dosta viška kilograma, znaš, osjećaš, probala si da ne možeš sama ili su se kilogrami vratili, ne znaš zašto, ne znaš kako da ideš dalje. Ako imaš preko 100 kilograma i zaista ti je veliki cilj da siđeš ispod 100, ovaj program za tebe. Ako želiš da unaprediš i ostale sfere života i shvataš da bi bila vitka osoba, da moraš postati druga osoba, a druga osoba ima drugačiji način reagovanja na život, na stvari i na potpuno drugačiji način se ponaša u svim oblastima svog života, onda je ovo program za tebe. Izazivam te da skupiš hrabrost i da se prijaviš. Znam da želiš i znam da ćeš dati
sve od sebe da uspeš ovaj put. Ja ću ti pomoći u tome, daću ti konkretne smernice i zadatke, videomaterijale, daću sve od sebe, ali potrebna si i ti. Imam iskustva i znam šta mogu i znam šta ti možeš. U ovom trenutku možda verujem u tebe više nego što ti veruješ u samu sebe i to je okej, jer ja sam neko ko je tvoj mentor, ja sam neko ko je taj put prošao. Naučit ću te kako, vodit ću te kroz ceo taj put, ali mi je potrebno da u program uđu samo oni koji su zaista rešili, koji možda ne znaju kako, ali znaju zašto, znaju šta žele i zajedno ćemo doći do toga. 15. septembra krećemo, prijave su preko mog sajta milicamihajlović.com. Ostavit ću link, pratite dalje obaveštenja, a možete mi se javiti i putem Vibera na +381 63 230 181 ili u DM. Znam da želiš, od gledanja i od svega ovoga i od razmišljanja. Program će trajati 6 meseci, posle toga će biti i nekih drugih programa i tako dalje. Uplati sebi jedan mesec, 120 evra je mesečno. Ukoliko ne budeš bila zadovoljna, izlaziš iz programa, drugi mesec ne uplaćuješ. Ukoliko ja ne budem bila zadovoljna, koliko ste se vi obavezali, koliko vi doprinosite, ja vam neću dati da nastavite program. Jer hoću da radim samo sa onima koji su posvećeni, samo sa onima koji žele, zaista žele promenu, ne sa onima koji misle da žele i koji misle da bi trebalo da žele. Upravo zato što znam šta mogu da postignem sa vama, želim da radim samo sa onima koji žele rezultat, jer to je i moj rezultat. Neću da se zezam sa nekim, ukoliko niste ozbiljni i odlučni, sačekajte da sazri u vama odluka. Ko je odlučan, ozbiljan i ko zaista želi da vidi sebe vitku za par meseci, neka mi se javi i zajedno ćemo ići do pobede. Vi to možete, a ja znam kako. 120 evra mesečno, da budemo realni, pojedete. Ako imate preko 100-120 kg, vi trošite nekoliko stotina evra na hranu. 120 evra da uložite u program gde ćete podići nivo svoje energije, biti u zajednici ljudi koji postižu iste rezultate, gde ćete raditi sa mnom i znaćete tačno šta da jedete, kako da jedete i kako da stignete do vitkosti i vredi. Ja znam šta mogu da uradim, a sada je red na vas. Sada je red na vas da ono što osjećate, da skupite hrabrost, da se prijavite i da uplatite i krećemo 15. septembra. Koliko vredno za vas ima novi život? Koliko vredno za vas ima život vitke osobe? Sigurna sam da 120 evra nije ništa kada pomislite na rezultat koji možete da postignete. Izazivam vas da skupite hrabrost. Vi to možete. Ja sam uspela, a pomoći ću i vama.